zajedno sa udruženjima poljoprivrednih proizvođača i zajedno sa Republičkim robnim rezervama radimo na tome da uskladimo sve i da bude na obostrani interes. Cena koja je vlada ponudila za tu razmjenu je jako afirmativna i to će odgušiti tržište. Među vremenu došlo je do aktiviranja tržišta sa Kinom, tako da je hodajući ovih dana po banatskim selima, tamo gde ima dosta tova, ljudi su već zadovoljni, krenuo je otkup i mislim da će sve biti kako treba. Naravno da niko ne priželjkuje, ali da li se razmišlja da ukoliko stane izvoz, ide se na veći obim razmene? Za sada je ovo dovoljno. Tržište je krenulo da radi. Ja očekujem svakog dana bukvalno da Turska krene da kupuje iz Srbije. Mi smo završili sve naše pripremne predradnje, čekamo njihove inspektore da dođe na liniju klanja. Što se nas tiče, može da počne sve danas. Ali jako važno da je ugovoren izvoz 9000 tona goveđeg mesa za potrebe Kine. To je posao vrednosti 60 miliona dolara. To vam je neverovatna količina grla, oko 35 do 37 hiljada grla. To mi u ovom trenutku imamo jedno 7-8 hiljada na čekanju, znači sve će da krene svojim tokom, ja ne očekujem nikakve probleme na tržištu u narednim mesecima. Činjenica da smo prošli krizu koja je bila 2-3 meseca. I za kraj samo da podsetimo one koji ne prate možda detaljno situaciju u našem agraru, zašto je država, odnosno Ministarstvo poljoprivrede, bilo spremno na ovaj vid saradnje sa našim poljoprivrednicima? Smo u svakom trenutku čekali da nam se inostrana tržišta otvore. Mi smo preduzeli sve predradnje da ne bi poljoprivrednici čekali, da ne bi došli do, da tako kažem, lagerovanja grla na farmama, jer jednostavno raste u tovu, stalno grla jedu i stalno se povećavaju troškovi. Da bismo to sprečili, da ne bi došlo do štete po sektor govedarstva, vlada intervenisala i to je posao vlade intervenisala u kriznim situacijama. Nemojte zaboraviti da vlada svako grlo subvencioniše sa 15.000 dinara po jednom grlu, ukoliko ide na klanicu.